Što se tiče bioskopa, od 25. do 33. je film Oliver Twist. Neće biti samo u subotu 27. zbog toga što pozorište ima svoju predstavu. Od 18 sati su naravno projekcije, pošto mi možemo da radimo do 20 sati, nekako su mediji javljali do 21. Tako da pozivamo sve one koji vole bioskop, neka svrate da pogledaju film. A počet ćemo i sa koncertom klasične muzike. Imaćemo koncert 31. trećeg, u pitanju je Mina Kovač sopran i Jelena Minić klavir, tako da pozivamo ljubitelje klasične muzike neka dođu. Od 19 sati će biti koncert u sali Doma kulture.